trenutka kada je opština aplicirala za nagradu za toleranciju kod misije OEPS-a, gde smo mi dali predlog šta i kako bi trebalo da se uradi, možda i mogućnost na nekoliko sastanaka gde sam uspeo da razgovaram sa tadašnjim ambasadorom misije OEPS-a, gospodinom Mauricijom Masarijem, koji je kasnije došao isto u Pirot, gde ga je zainteresovalo to što smo pričali i gde smo kupili veliki broj pripadnika, znači i zdravstvenog centra i mnogih ustanova i institucija, ali kažem, bio je taj vakum gde gotovo svi nismo znali šta je to. To je bila velika novina da se preko projekata nešto finansira, šta mi treba da uradimo, koja je naša odgovornost. Jo, kažem, ali sve to, da kažem, kroz saradnju sa drugim iskusnijima smo uspeli da to prevaziđemo. Pa je onda došla lokalni akcioni plan za decu, pa kažem, mnogo toga što među prvima je Pirot uspeo u to vreme da uradi. Mi u to vreme kad smo kretali da radimo takve strateške dokumente, mi smo radili ne samo za romsku populaciju, znači nikad nismo isključivali većinsko stanovništvo. Tako da su naše grupe s kojima smo radili i sarađivali i kroz programe i kroz projekte bili uključeni pripadnici većinskog stanovništva. I to je valjda dalo i takav rezultat da, valjda da ne kažem da smo bili najpoznatiji u to vreme u razno raznim ministarstvima i čak i u Svetskoj banci gde smo prezentovali rad nevladine organizacije, gde je tadašnji predsednik Skupštine Popović prezentovao u stvari rad lokalne samouprave, što je došlo na oduševljenje. U Vrnjačkoj banji je to bilo, gde su bili čestitke sa svih strana. Ako kažem, Pirot je bio jedan grad gde nije odvajao posebno romsku populaciju, uvek smo radili zajedno sa većinskom. Tako i gde smo se pojavljivali i gde smo bili, uvek su bili i predstavnici većinske populacije. To je, mislim, i ključ uspeha svega što se događalo tako.